šta je bilo? Malo unutra, brate, ne znam. Sad nečim su očistili tu. Napišeš ko, a? Nešto su sipali u tu tešnju, brate, ali smrdi u mjestu. Do mjesto sam li se dalje osjećena prčna, rčna. Nešto i... A uđi gledaj. Ma šta da ulazim, brate, moj jučer kad sam bio smrdi na pišačku. Sam lepo rekao da je pišačka jučer, brate. Pesinice. E, taki se. Na musper. Na prč, na mrč. Drugi dan, duksa i trenerke, gaći, čarape i majke sam promenio. Znači moraš da sada da ne najavljaju da si u drugom danu, u trećem danu. Koliko pa ne daži... Koliko i čarape i gaći na koliko menio, a menio svaki dan. Što to radiš? Bolje ja da kažem nego drugi. Pa jeste bolje. Pa ja nisam menio već ja, ako krenemo tako 10 dana. Ko će voziti? Ko bi kafe zove? 10 dana. Ko? Ja. Zna se ko vodi ovde. A gdje je Ljalji, brate? Napio se. Nije došao. Čuli me da nije došao, a? Mora mu se nešto desilo. E, sigurno se. Možda odneo ženu kod lekara. Što, šta može ženom? Pa zato što je u drugom stanju i treba da uzme one injekcije za održavanje deteta, valjda. Oni ne zna da mu žena trudna, a? Pa evo, znam, brate. Kad je saznao? Pa jučer, valjda. Jučer? Pa ne. Jezika, jezika. Bane! Dođi, Bane. Trak kupimo. Bane! Dođi vam. Ne voli ove zvuki ove. Što ima novo? Ništa. Ajde, Johnny, da čujem. Ajde, Johnny, kucaj, Johnny. Kucaj, Johnny. Smo igao iz live za Tamara. Igao si live? Da. Kakav live? Na TikToku live? Da. Za vas. A ko je ta Tamara? Ne znam, neka iz... Bač. Bač. Pa čekaj, si upoznao ovako? Da, na klip. Preko TikToka? Tek ide da upoznam. Ona je na klipor. I šta kaže? Pa zaljubila se u mene. U tebe? Da. A čekaj, Johnny, sada Milica... A sada Milica otpada, tako? Da. Otpada? I poslala je 8.5. A gdje ćeš ti? Šta je poslala, kog poruku? Pa poslala je... Broj. Opa, Johnny, pa si je zvao? Treba da idemo lako. Ovi dana u Borču, u restoran, da se upoznaju i tako. Opa, Johnny. Svaka čast. I treba Johnny nešto da... Što bi rekao da privede. Da bode. Pa nema on 10 godina, 15 pa nego poznaje devojku. Tebe nisam ništa. 20 godina. Sad će tebe neko pita nešto. Sad će ti s njim u restoran. Pa ne, ako ga pustiš tamo, mesto da ide za Borču, iće će u Boleć. Boleć? I to je problem, brat. I on kaže, evo sine, evo da idi. Je tako, brat? Ne, slušaj, Žohar mora da odi da nisu možda familija nešto da upozna devojku. To stari običaj, razumeš, kad se upoznaju mladi ljudi, mora pođe neko stari koji zna, razumeš, iz kog je sela, odakle, iz kog plemena i to. Izvini, ja sam... Pa gde živiš ti, brate? Izvini, ja sam nekako iz sela nekako. Nemačko. Nemačko, a? Nemačko. Kako lepo ovo sunce. Čekaj, bre, pa ko je ovo veke, brate? Ne znam, brate. 21. bre. Pa eto, onda što me pitaš kad znaš, a sam se isprljio, brate. Onda kako, mislim, to ide posle. Ako se svidi mladam, ako se mladoženi svidi mladam... Nema, ženimo, Johnny je gotovo. A gde je Uka? Napio. Ja bih rekao da je ti sok u kući. Šta kaže, radi danas ili? Rekao da ide negdje već. Brate, što je ovo svi negdje idu, brate. Pa da. Ne radi se za nikom ništa. Ali onda kad im trebaju pare, svi se nagoze prvi tu. Brate, ja sam te zvao da ću da kasnim. I nisam kasnio. I opet sam došao. A, da. Ja rekao sam, ja leta će kada 10 minuta, tako? Uka danas ne ide na gradilištu, da. Ima 50 euro, bole gu, neće. Ima lovu, a? Ima lovu. Pa gazda, brate. Zašto su ljudi takvi, brate? Imaš 50 euro, pa zaradiš 50, imaš 100, brate. Pa jeste. Dobro, ima sad 50 eura, da li će imati za 2 sata, to je pitanje. Da, to je veliko pitanje. Vidjet ćemo. I onda, daj mi jedno cigara. Pa neće da dam nikom. Nije mene za cigare, brat. Vidjet ćemo. To, kad imaju pare, ne znaju da čuvaju, brat. Ako imaš 100, gledaj zaradi 200, brat. Da ima. Ako tako nije? Pa ne znam. Da staje kamen i presko puši. Ko? Je. Kad nema, samo ne puši. Znači, danas nema cigara. Da, vala, saki se. Moramo da upoznamo tu Tamaru, Johnny. Idemo ja i ti, Žohi. Vidim situaciju ja, brate. Moram će. Boga mi. Da vidi kum, da može da se ženiš ili ne može. Tako je. Dole ima ti bude kum. Dole je, saki se. Ima i kuma, ali. Momče, šta radimo danas, brate? Možeš paletno, juče ugrađen prozor, da se odradi, da se nastavi gledovanje. Čekaj, gotova nas oba s letovanjem, jeste? Da, ona sam je gotova, može čak i da se šmirgla danas. Dobro, a ona druga nije gotova? Biće.
Pa ne znam ovom drugu da kreneš da rokaš, brate. Mi inako imat ćemo ovaj posla s ovim lepkom, jedno 3 dana, 4 sigurno. Abesi me. Ali da ti kažem, ja sam u drugu sobu, lepo sam uradio drugu ruku. Masno je dobro. Mislim, da se ja pitam, može samo da se ošmigla, da se ne uradi, da se ne uradi druga ruka. Pa ako hoćete da šmigla. Ne, ali kažem ti, razumeš? Pa dobro, ne kažem Pravi ja ništa. Sam lepo. Slobodno, sine, ako ne mora se radi još bolje, ne mora. Vidjet će melit, ali neće. Ako vidiš da je dobro, znači može sa šmigom da se to lepo uradiš tako i... Svako svog sina, s konja nije poeta, hvali. To... Svako svog konja hvali, uradio sam lepo, to mi treba ljudi da vide da li su radili. A šta si ti uradio eto, na tom gradilištu? Makar ružno kaži da si uradio, ne mora lepo. Stavio 10 tipla. I to je... vadili smo. Nema, služaj, ako krene ja opet da zajebavam, znači bit će zajebancija velika. Ne, bre, bre. Nemoj, brate. Onda kidi se presvući, ne ideš u svadbu nego da radiš. Ajde. Ne idem u svadbu nego idem na svadbu. Ideš ti na drugo mesto. Nego idi samo, ajde, presvući se tamo. I nemoj ove patike da me staviš u kombi i smrdi mi kombi nedelju dana. Nedelju dana mi smrdi kombi. A tebi smrdi i pre toga da te kombi. Ne, pa ja. Ne, pa ja. Zato si mi stavio. Kako da ne, pa nema više da staviš ništa u kombi. Te stvari. Neću, bre, ne. Te stvari se patike nekad peru, brate. Ja ne znam, otko znam, ja ne. Dobro, Žoki je počeo da pere noge u poslednje vreme i bulju. Sao, ostaje kameni samo. Ovaj, retka vrsta. Smrdoždere, da. Tako? Kako? Kažem, smrdoždere. Ima si ti sad osav smrdoždere. Ja ne znam, ja bi sad nisam znao za to. Pa ja ti kažem da znaš. Pa dobro. Znači, noge svako večer se peru, sine. Ja sapun. Juče nisam mogu da završim. I sečeš nog tjenom u 7 dana. Nisam mogu da završim onaj lepak iz ljubica, međunožije, pazusi, to se pere, stavno. Tako je. Što nisi mogu da završi? Pa nisam mogu, nije mi se radilo, brate. Imam i danas ceo dan to ispred da radim. Brate. Jebi ga, šta ćeš. Ali tako meni? Džoni, ideš tamo na gadalište? Ne, ide na posao. Na posao? Dobro, Džoni, ništa. Krećemo polako, momci, popušimo cigari i palimo. Može? Može. Ajmo, ljubi vas, brate. Usta. Što ima, Đorđe? Lepo vreme, a? Lepo vreme, bre. Šta je džubret ovde opet čoveče, bre. Šta ima ljali, bre, šta ti je? Evo, nešto tamo što sam ušao, sam bio na ovom telefonu do 2-3 sata. Pa u, brate moj. Pa završio je besimo ovo. Šta on kaže, nije, lažao. O, besim će, bra. Super je, brate. Ne znam šta kaže gazda Đorđe, brate. A, Đorđe. Nije loše. Koji sada stranu gađate? Levo, desno? Ideš tu, da? Da. Završam ovu stranu danas. Odlično. Naravno su da ćeš moći. Da, moram. Moram. Tama, znači, imamo bukvalno 3 dana tu izradimo, 4. Pa, brate, ajde danas da čupam ovu stranu. I ako krenem ovu stranu, ja sam na konju, brate. Viš neko je dirao ovde, gleda? Pa dirao sam skelom, brate. Popravit ću neko. Sebe mi... Dobro, ovo, super, sine. Ništa, ajde pomeramo skel. Gde si, dobro, šta radiš? Što ima novo, brate? Gde je Toni? A? Da vam kupi nešto. Šta da vam kupi? Komplet. Komplet? Nemoj da skidate ovu ciglu, će se nabode neku armaturu. Ajmo, Žohi! Gde što ostali? Ne mogu da je dignem. Dobra, čekamo, ja. Ko je najjači ovde da mi pomogne? Ajde, mali ti. Ajde, vati tu. Sad. Hajde.
Ajde. Ajde, samo nešto da komanduješ, a ništa ne radiš. Kako da ne? Loše, loše general, Aguka, loše. Loše, na, loše naviku, hoće sve na, na ruku da imam. Na gotovo. Na gotovo. Poveri ovo, vrate, još ka meni. A slušaj, Vukao, oni ti do malo prije pljuvali, kaže Vukao, ima para, kaže, neće danas da radi, brate. Dobre. A? No. Mm? Ja bi radio juče da bi bio kod lekara. A šta je bilo sa lekarom to? Ništa, ako ne da neki idemo primati. Jesi rešio? E, sad tu treba cigle, cigle, cigle. Evo jedna. Stavi jednu, cigle ispod daske. Ti, Žohi. Evo, vidiš. Jesi kak... obišao unutra radove, šta se dešava? Priprema se za gled. Mm? Slušaj, mora da dođemo danas da organizujemo posao, ajde. Ovako, pošto ti je kum teška jajera. Koji se hlebom hrani. Tako, koji se hrani hlebom kod Johnny. Da, da, da. Ovaj, ima da fuguje kenjeru. E, može to? Ljadi može da meša, brate, lepak, Uka neka bude pored besima. A kameni neka fugne radi, brate, mora. To će da se popuni, povuko materijal. Pa rupa, brate, šta će da bude? A šta je bilo, koja je rupa, šta je bilo? Mable, popunavali crkve i kao, šta je ova rupa? Pa, evo, lepak, to se popuni. Ko je dalje u ovoj rupu lepak u ovoj? To sam ja pravio. Ne, ne, on, lepak koji je stavio. Gde? U ovom, spornija. Nije dobro, brate, uopšte. A ne, to. Sad će Uka da sredite. E, ti Uka, da, znaš da bi nauči nas. Da vidiš kako se leži. Nauči nas, Uka. Evo nas. Čekaj, ti ću danas nojice da radiš paletno, tako? A to ću sad odmah da odradim i da krenem da gledim. Da nastavimo ovog gledu. To leta je najgore. Pa znam, najviše, najviše, brate, radim da uzimam. Što sam u... Što sam u... Vesine, koji ti ćeo? Aj kući. Da se reći. Dobro. Evo je dva puta da mi kažem. Ovatiš mi. Pa tu sam, brate. Šta? Nisam ovo je gledaj, da bi stavio na skedu, da ne može da... Kameni, pola sata se presvačiš. Ajde, uprzaj se. A rekao mu je besin da se presvuče. Besin se ne presvuče, brate. Pa rekao si mu. 20% manje, kameni. Brate, ali može tamo, šta glumi direktora, šefa, predsednika, šta je? Da. 20% imaš manje, brate. Brate, da se slučiš tu pacijentu, sedi u auto, dođi ovdje, brate. I odmah vati da radimo, brate. Nema veze, kad završimo, uđet ćemo. Me snimčeš, šta mi štije, ti idu radim tamo kod dvije karte dineš. Ti njemu mešaš lepac, sine, da on cepa. Okay. Ovo je neko radi kubu. Ali evo, prvo ću ja, pošto nemam šta da radim. Okej, okay, dogovoreno. Neću da... Ne mogu da... Čim mi kažeš, onda ti ja podijem. Ajde, cepaj. Cepaj za Đakovaj. Gde ti fug, mas? Znaš gde? Evo ti ovdje. Evo tu. Evo. Prvo to. Drugo. Kuo ti noge smrde, sine, ubijaju. Trebam te da zovem kome. Tebi, brate. Ubijaju majke mi, znači leše, leše. Ko leš, ne. Ko leš smrde, brate. Da, ću ti ti mi nešto kaži. Ja ti kaži. Evo si kuzi smrad. Ti je rekao hiljadu puta za to. Evo, pazi kad je Miloš uspeo da osjeti vonj. Smrad, vonj. E, dobar je i ovo izazov da idemo u TikTok, da peramo kamenu noge ko gubi. To je izazov, nema jače. Mora, mora večeras, večeras. Nema jače izazov. Ko izgubi pere kamenu noge, seče nokte, mora. Ta joj, taj izazov, kako će? To, to, to. Bona mi je išto, već. Kako je kamenu, brate, ne razumim. Šta je bilo sa Siri? Čekam, brate, 3 sata gledajući... Od koga čekaš? Sad se preslačio. Razumeš? Od koga čekaš? Pa od... Besima je Besima. A gde je Besim? Besim je ugođe. Pa kako ti je donese kada čovjek radi gore? Pa, brate, da pošelji tamo neko, neće da idem tamo. To meni nisi rekao. Evo ti, šef. I do sad si se preslačio. 20% imaš danas vanje. Ne, važi, bre. Ne slavam se. 100%. Gasite, šef, gasite. A? Ajde, ozmem uras radi, kamenu zjebaš, brate. Hoću, ljubite, brate. Vidi, bre, snime, vidi, snime. Šta da idem? Šta da idem? Milošem, bre, čoveče, vidi, bre, čoveče, si normalan ti. Gde idem s Milošem? Gde idem s Milošem? Pa kaži što njemu, bre. Kume, da gde tu, što mama, bre. Što ću mi si rekao što nema šala? Rekao sam cijelo vreme pričam da nema malat. Nisam, rekao si da imaš. Rekao sam da nema, cijelo vreme pričam da nema malat. I sam... On je rekao da ima. A on je rekao, a ništa. Besim je, brate, imaš nekog da donese tu, brate, gletericu, šta je već? Imaš gletericu? Pa mora, da idi gledaj, brate, on alat. Ima 100%, znam da imam. Ako možeš, evo da si... Ne, gusni ti, seći mi mrežu na...
2 metra, 3. Na 3,5 metra. Nemoj, besi, ovo je katastrofa, brate. Šta je, brate? Niko ništa ne radi, sine. A sada ti kažem, brate. Sve paraziti, brate. Znači, najviše dajemo ovde da se radi, što da se ne lažemo, da bi nešto završili i opet sam ja najgori. Jesi. A to ne valja? Pa, to je tako se. A nema veze. Žohar kao šef umjesto da organizuje posao, on se tu svađa sa njima. Umjesto da onda potraži tamo, on šalje drugog, trećeg, četvrtog. Šta? Ne znam, brat. Evo bio juče ne znam noš tu. Ludnica, brate. A dobro, bit će sve dobro, Duna. Pa nima bre posla dosta, čoveče. Ja bih još taže gledao, ovo, gletarica. Je naš ovaj? Može ovo ovako, bro? Može. Pa se ću... Samo, učiš ti lepo. Evo ti, radiš ti, bro? Ma za njega, za WC, bro, da čoveče, bre, radi, bre, ovaj, pugne, bre. A šta treba njemu? Šta ti treba, bre, čoveče, bre? Rekao se, neću bez puta ponovno špakla, brate. Imaš špaklu, bre, već si. Rekao sam ti da uzmeš špaklu. Idi gledaj kod mene. Idi vidi u komu. A ne znam šta je to špakla, ali to ova? Ova. A nema, samo ako gledam u gajbe tamo. Pa gledaj u gajbe, da. Nemoj samo da mi kradeš na pijela. Ne, baću po džepove jednu dva kilo. Sada su izvuki iz kola. Šta je bilo? Pa neki rog, onaj što sam našao. Bio mi u kolima, sad je napoli. Znači da je to vozilo ovo. Ili ima dva. Daj ključ, možda ima dva. Ja, brate, sam, ovaj, kad je sam ustavio banite tamo, kad smo išli kod Besima, mislio sam da je banik bacio kroz... Kako su to je u pola, razumiješ? Ti si najgori od sve djece. Da. Kako ide Uka, brate? Super. Baš lepo ide. E šljaka besima. Baš lepo ide. Oni su pošli da rade još, brate. Ko? Movi, ništa ne rade, brate. Pa dobro, te čekaj. Pre nego da se završi posao, to će krenemo. Nema veze, nema veze, samo tako. Dobro, nema veze, ja sam najveći konj. Progurat ćemo sve. Nići nisam mutao. Znaš, nisam ja mutao, brat. Ma znam da nisi mutao. E. Ko te dira, besmiče, reci ga. Ko sve da me dira životom i dođem ga sa Čekić. Sa Čekić? Sa Čekić. Šta ima pasulj? Šta ima te? Nema ništa, brat. Otko ti? I sa vijom. I sa vijom. Jeo si? Sve su zalogati, kome se radi. A gdje si bio? Kuć. Daj da napravim lepak, daj. Evo, kafa već. Nisu pošli, daj donosiš kafu. Nema kafe, ništa, sine. Ostavi, nema, ostavi kafu, besim, ovo nosi kući, ostalo sve. Ozme ti kažem, sine. Kaka bre kafa, bre, sine. Ajde, beži, bre. Ajde, ba ne rade ništa, bre. Sad će puše kafu, piju kafu pola sata. I pi kafu, si vidio ja kako... Ja uzidam pola šakle i izlazim popijem kafu. Pa ulazim, završim pa popijem. Nema sad da ja sedem tu, zapalim tri cigaru s kafu. Samo on može da popije kafu i melit. Ako se slaži. Može. Kamen i nema kafu za njega. Pa Juka isto ništa ne radi. Ajde, ajde, ovaj put to provodi, ajde. Juka. A? Ti najebao ni kinu ni dužem. Tu je kafa, cepajte. Šta je bilo? Još jednom izmeriš, ideš kuće. Ja ću da fugam. Što se dešava? Pa evo što se dešava, dva sata, šta radio? Što je zajebalo tu? Da pije kafu, ne može kafu. Pa ću da prosto napoli, pa nije. Ma nije vam kuće, on je ljara. Lepom te ranim, ti tako tebe za punu. Kome lepom? Kao ti nije slavno? Djoni, tebe nije. Cigare, da ti dao već od 10 pomoći. Kad je? Ključno. Gdje si mi dao te cigare? Ajde, vrati malo film. Uma sam učin cigare. Dao sam ja sinu tebi, ti mi sinu. Ja nisam, jednu si mi dao i odmah pregovoriš. Ajde, ti pregovoriš za 10. Ti pregovoriš za 10. Nije, isto nije. A gdje je Danima?
Godinama. Mesecima i godinama. On ti je popušio dobar auto, znaš? Veruj da. Dobar kart je popušio. Dobar auto, vrate. Kad imam auto službeni moj, sa mog višom nekata ne... Ti mikserom. Da, eto. Da li njih? Kreneš od vida, od ozgu na dole. Sve ti sada dole, će vas učiš po poču. Pomerajte skelu rano sa ono, da mogu da idem do kajta. Kao što si kuća, prvo sve, zove... Čekaj, stači ti petiš, Đorđe Šolju. Opet. Možda... Nisam jeo, slobodno pobjel, nemam žugo, nemam ništa. Govna nisam jeo, slobodno. A nisam ti rekao što si jeo. Nisam ti rekao što si jeo govna. Možda si treba da mu kažeš. Džeđo, posle uzmeš, čekiš ti unutra. Nemoj, vrati, ima da sebe štiču. Meni ploča duje. Vidi koja ploča dobro. Majšar, sa dva ekstra sam šalom. Dobar, tako? Jedan tamo, jedan ovde. Ovde ništa cigle, sa dva ekstra šalom. Sada je bilo neko stavio bi KLE, ono, ovo, ekstra dole, ovamo sa strane, kao će da ima tu 30 kubika. Uka bolje nego tvoja, Uka. Bolje nego tvoja ispala. A? Lepše. Zašto sam radio ovako? Bog čega? Bog čega ovdje? Ja sam mislio da si ti uštedeno materijalu, mislim da je bilo bačeno da se proširi. Ne. Nego je zid je ovdje, vidiš. Zidio. Sad ploča legne na zidu, vidjeli ste sami, znači beton uvatio i zidi zemlju, legne. Ovdje treba, čekaj, treba se kopar da se dođe do zida da se lomi jedna cigla. Da bude bliže, znaš. Da ne bi ušli posle metar ispod, da. Eto, to je to. Ova zemlja može danas, možeš kamenu da uvataš. Šta radi kamen? Eno ga maže fugne, valjda. Šta je mogu imeli to bolje, brate, ne znam. Neka, radi nešto, brate. Šta bi radio on danas? Ništa, ovaj, kako se zove. Može... Lepak ti je gotovo, brate. Radi, možeš ti. Šta? Ovo zemlje sa lopatom sve, da bude radno s ovo. Ja vam mešam danas lepak, brate. Dobro, brate, mešat će Uka, ajde. Uka. A šta hoćeš? Ajde. Lopatu i ovo da se poravnje. Hoće da mu svi uraditi. E, ovo da se poravnja, ljubite brat kad dođe domaćin, nek poravnja. Nemoj mi sami da radimo. Znači, može on kad dođe, brate, ovdje je rupa, znači, ajmo se šak, da ubije on ladinje. Ovo toliko njih hitno, besime, daj da uradimo mi ovo fas, ovo lepake mježicu. Ma dobro, lepake mi treba, gledaj, brate. Danas se tu nešto postavi. Viđu se deca nešto bule. Tule, pasime. Dobro, rok. Hvala, vrstina. A čekaj da pitam ovog našeg Vaškima, gdje on to naučio da radi? A Vaškim, gdje si naučio da radiš ti ovo? Ovo sam naučio u početku sam bio fizikalac. Gledam kako radi, evo sa kubesima što sam gledao kako radi. Međutim, ko gleda taj uči. Dobro, znači uglavnom na prirađe, svi imaš iskustva tako. Da li po tebi Besin dobro zna da radi ovaj posao? Znači dobar je. Dobro. A ti si ovdje toko stavio mrežicu, jesi? Jesi, vidi se, odlično. Odlično. Sad ide do prozora pa druga mrežica. Onak Bes je uradio ovo gore, ali možda da stigam. A ja ću ovo dole da završim. Dobro, super, znači Besi imaš pomoć. Gdje Besi? Znaš Besi me? Imaš pomoć, znaš, brate, tu je Vaškim, pomože ti, to je super. Moram jedan da mi pomoge, brate. Tako je. Da je jedan, nego tebi treba celo pijet. Daj neko pomoge neko, brate, non stop mi tipa ovdje. Svi da radite, mjesto nije. Daj, brate, neko mi pomoge. Ja sam rekao, kad sam kući, brate, ne radim, ja sam uvijek ovdje. E, drugače, kad ne radim, nisam kući, ne. Kako je ovo lepo? Jeste, kao. Knap. Da, ali opet. Dobra, ne. Luka, samo nogu da stavi ovako, ugotovo. Ne može, ne može. Ode. Kako može se? Uka, ajde probaj se jednu siptički jarbu. Da, ajde se jednu gazil, ajde. Pa ne može, nema veze, ali ovo mora da se napravi neki pokupac. Ano, pravit ćemo, da, brate, nego sad privremeno uzimo još nešto. E, si potrošio lepak, znači, gledi kam ti napravi. Da se stavi ovdje. Srbi levi dlan, brate. A, Žohi, to neka lova, Žohi. Kad te levi dlan, Srbi. Ne, obično kad Srbija, da. Mislio je lepo postavio. Levi.
A ti kažu. A ja danas, treba da platim ovaj popravku majstoru. Eto, to je to. Moguće. Ti kažu uzimaš para, ovo, brate. Po meni je ovo tvoje, ovo. Ja mislim da jesam. Bravo. A desnika me Srbija. Ajde, hop. Ajde, ajde u školu, ajde. Ovo bre, Ljili, ideš u školicu, bre. A, Ljili. Liga, čeka se, neko kobac. Beži peltu, ej! Beži peltu, alo! Ma ne, nije hitno, ima ovo, nema veza. Stavit ćemo posle, nije problem. Da vidim šta radi, brate. Kopi, slušaj, kopi si, ne pošneriš ništa. Ove daske prebaci tamo, čisti ih lepo, slotu su naše daske koje nam trebaju, inače, znaš. To će da Atori izvadi Excel i to ima... Može i kopi, neka vadi si, ajde. Vidit kako je da tamo. E, to, odlično, odlično. Za popa, odlično. Radite, ti si počeš paletom, tako. Istina. Puče. A kameri, ti sine? Kad si počeo da mažeš? Ma jesam. Kako ide, brate, da vidim? Mažem evo, ovdje sam, brate, ne može s ovima, ne vezi, ja sam čisto da ti ispuštam, radit ću kako uredno, ono... Kako ne može, brate moj? Pa ne može, brate, pa vidiš ovako, brate, samo ti ovdje sam da vidiš. Kad si radilo ovo sa ovima, evo, sad da vidi neko da kako radi, ne, kaže, uvek se radi, vidiš, a ti kad imaš paklu, ti upaćiš u ovu rupu, ne može. A on ne može više. Brate, nemoguće da nemate jednu usranu špaklu, brate. Ja imam. Ono, kuće špaklu, kona se dobro. A daj mu špaklu, ti imaš ti ne više. Daj, meni te, imaš i čin. Sad moram da nađem kantu, da ispiram ovdje i odmah da pišem. Ja sam moj vidim tamo. Daj neka uradi, tu ima dosta se radi, ima dosta figure, brate. Daj, daj, da živim u kantu. Bilo kako, sam je čekaj, sam. Evo je, bravo kamen. Kamen je niko je mali, evo je kamen. Sad gledaj. Sad je druga priča. A ne ovo šetan se ko ludak je. Ajde, šta je bilo, kaži ti kameri, šta se radite? Sada, kako se zove, sad Meli će da samo ovo popuni, pa će onda puguje sa špakom, pošto Besen gazda kaže da ima sve, kad sam ga juče pitao, vidjet ću tu klipu, da je rekao ima sve, vidite s čime ja sam ovaj radim, da li je to realno? Dobro, nije Besen kriv. Nego ko je kriv? Ja sam kriv. A zašto si ti kriv? A što sam ja trebalo bezbednim špakom, ajde idemo dalje. Ne, ne, ne to, ne to, nisam, trebalo, nisam ti... Slušaj me, sine, ja sam išao po materijali juče. E, sam išao u materijal juče, čekaj, čekaj, kada sam kupao materijal? Juče. Ko, je tre, ko radi, ko je radi u kupatoru? Šta si rekao da kupim? Ko? Fug. I? Ništa više. Znači... A zašto? Zato što je Besin rekao da imaš. Kako ti? A što ti, ti čekuješ da ti neko da uvek? Nema tu, mora si ne se snađeš sam. Ja znam što sam. I onda ako se snađeš, radiš. A ako se ne snađeš, ne može kriviš njega što ti on čovjek rekao da ima, a nema. Ko treba ima, treba, treba da zna, istina. Teš paletne, brate, robija teška, brate. Nije, sad sam ubrzo, malo pa ćemo da izsečemo koliko nam smeta kad steknu palje. Ovo je mnogo lakša priča i sve to. A još samo taj ostalo, nema više. Dobro. Šta je bilo, Žohije, si uposlio kopije? Evo, nosimo, on je očistio, ekser izvadio, očistio, nosimo u magac. Da, meni, gde to je, gde Prije, ajde, ne smo ono kukoriti. Sad ti si Vaškim ovdje, Besin tamo, a? On da, će gore, a? Da, sam ono završio dole, sad ću ja ovo ovako. A on gore cepa? Da, on gore tamo cepa. Pa dobro ste se uklopili, brate. Pa da, baš bolje. Pa i bolje ovako. Brzo ima da spičkaju oni ovu kao, a? Pa ja ovo znam, ne ide dole. No, super, brate. Onda može Besin pa ići na drugu stranu, šta? Odmah, odmah treće. Rokajte drugu dok je Vaškim tu, brate. Čovjek zna posao, ozbiljno, brate. Da, da.
Mnogo znači kad ima neko ti pomogne. Kako ne. Odlično, ide lepo. Moram kupiti neki kajš, pada i pantalone. Gde kajš, si uzu kad se... Ja se nego ovaj treba da se stegne lepo. Ajde stegni kajš. Izvolite kamen. Evo, Melic radi mesto mene, pošto on to bolje radi. Ja ću da uzmem da operem, posle kad on to ovo obradi. Ko je iskusan, iskusan. Znači čovjek zna da radi posao, vidio te kako se mučiš, s ovim sunđerom, s ovom, ne znam šta je ovo, kako se zove, skleterica. I čovjek je ušao da ostavio svoj posao, da odradi svoj. Tako je. E tako? Tako je. A tebi je kriv besin što ti nemaš paklo, je tako? Ne, ne, nije meni kriv besin. Nego ko ti je kriv? Ne, nije kriv niko. Pa malo pa se je da ti je on kriv? Ne, meni je kriv samo to što našo kažeš da ima, a posle nema. Pa, opet ti ja kažem, u životu se nikad ne osinješ na nikoga, nego na sebe, sin. E, pa onda si ti kriv. Pa ja sam teko da sam ja kriv. A od čega sam ja kriv? Ja nisam tužen kod ti drugo, nego ja sam kriv što nisam kupio. Verujem, drugi vam. Znači, to je uzovimo trpanje, ne razumiješ? A, pa dobro, da, da, da. Koliko tebi treba, sine, realno ovako da ti ovim tempom? Brzo, a? I što vam treba samo da pređe s sunđerom? Da, sve, sve i to je to. Ne, tako uvuče malo, kad ja završim, to je to što je. Znači, mora da stojimo pola sata, sigurno? Ne, no. Sad kad ja završim, kad izađem iz ovog dela, kad krenem ovdje, pa ću da pere. Nema veze, neko radio, neko radio. Ali ja mislim da će mnogo tiče ove pumate, brate. Misliš? Pa, brate, ima dobro dve kantoli, sigurno. Brate, ja volim bez tiče da radim, ali ide manje fuge. A dobro, nema veze, popuni lepo, vidiš koja je sad razlika, čovječe. Ne buđa bi fuga, ne vata, ne, da se struže posle šarcigirom, žicom. Više volim manje fuge. Super, super. Šta je bilo, Đorđina? A, bez Simče, si me zvao nešto ili? Ne, brate. Nisi? Ko te zvao? Pa rekao da me nisi zvao. Ko te zvao? Ne, bre, onog malog mi zove. Čekaj. Alo. Da, ja sam. Da, za koliko? Radim sad, brate. Važno, hvala. Ćao. Ćao. Šta je bilo, Besimče? Gotovo mi je auto, brate. Koje auto? BV-a. Gde si gotero? Kod ovog majstora što ima servis BV-a. Aha. A šta ti radi? Ma treba ono što je sjebano. Koliko para si mi? Ne znaš? Znam, brate. Koliko? 280. Ajde, brate moji. Da, da. Ali znaš zbog čega? Pa šta je bilo toki kvar, čoveče? A, ne sakne. Čekaj, kaš me vam. Oti moja mnogo tu masiraju. Da ne stojiš. Da ne stojiš bez bez Čekaj, ajde dalje ovo. Slušaj. Ovako prijatelj. Leži. Masiraj ga ako možeš ovako i masiraj ga u beton. Nek se masira. Ajde, penje se radi. A to je moj posao, radi i čuti. Dobro. Zato što je motor kako stoji od 3.0. Ja sam probao da otvorim, a kad sam vidio treba 60 šrafa da skidam. Znači, pola ne bi mogu da vratim. I on treba da skida, to je ona grana valjda od gasa, znaš to ide dim. Dobro. Ispod toga sve ovako treba i kače se na tu plastiku, a ta plastika je sema. Pa dobro, brate, mnogo ti uzo, sine. Pa brate, ja sam mislio 500 euro će mi trebati. A zašto, brate, nije to mehanički kvar neki nešto, ne znam ja. Pa šta je znam, treba da skine granu od ono. Pa ali, dobro, brate, mislim, koliko, što... kada si motor auto? U 11, koliko ima sati? Ne znam, brate. Jedan, dva sata, brate, pusti. Ali ima, sad će idemo da vidiš. Ima servis, ima sve dobro. Pa znam ja ko je te gore, onaj kako se zove. Da, ali je dobar je majstor. Znaš. Pa dobar je on majstor, ne znam šta je to, to možda mora... Rekao, ja ga pitam, majstor rekao, kakav je motor ovaj 3.0? Kada brate, veruj mi, kaže, ja sam sa X5-a skidao, stavio sam u čao. Kako koga majstora? Onaj brod što ide. Koji majstora? Jedan onaj, servis ima. Onaj koji, što si pred nosio kola, ovo. Ne, ne. Kako biješ onaj, Gagi? Ne. A nije da ja? Ne, nisam. On je dobar drug. Gagi? E, Gagi, on je dobar drug. Đorđe, za koliko ste danas kupili ovo đubre, majke ti ovde? Ne znam, ima, brate, jedno mjesec dana da stoji to. Mjesec dana? Ima i jače. A, brate, ću da baciš ovo, ljubite, brate. Šive da bacim. A kažem, i gde ćeš da baciš ovo? Ima gdje da bacim, nego tako, samo da vas kupim ja pare za frezu. A šta je bilo s ovom frezom, sine? Kakva je situacija? Šta je bilo, evo sad mi javio čovjek, ima, brate, pokazao sam ti slike.
Traži, brate, 1000 evra za njih. Keš odmah? Ne, hoće da me čeka svaki mjesec da mu dam po 200. Pa je hoće. Pa nadam se da hoće, brate. Pa je rekao da hoće, ili si ti to rekao da on hoće? Ma, brate, od njega sam uzao dva puta freze i nije bio probao čekova za pare, sve. Ali sad ne znam li će da me čeka, valjda mu trebaju pare, traži keš. Ne znam, vidjet ću ga. Pa si mu ponudio na rate, jesi? Nisam, pokazao mi samo gazme. Ne zaglavi se ko ja, brate. A. Nema šta da se zaglavim, Vesime. Ja. Ja sad, brate, platim onoga, platim ovoga. Vesime, ja kad imam frezu, imam sve kući, vidite, brate, sve imam. Znači, od kad sam ostao bez auta, bez freze, ostao sam na nuli, onako. Pa si, ako ti treba za posao, uzmi, ako zaradit ćeš pare za njih. Pa da, bre. Gdje si, tata? Rekao sam, bre. A, tata. A? Kako bi odora leđa? Da, pa sam njega. Evo. A? A, šta kore? A uveć je kad legnemo, znači, na dva sata, evo pojedem uši, bre. Dođi pa to Jaša, ja. A u, šta mi radu, brate? Ja zato ne radim live kući. Dolazi, spominje sve i svašta. Psuje, ja. Pa ja ga naučim, znaš. Ono, zajebam se, znaš. Sine, šta je? Hoćeš da ideš kući? A? Ajde, u skelu gore sad. Ajde, penji ga gore, neka, neka mažem lepak. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Čekaj, bro, nemoj, ću da pažem djete. Bojiš se, a? A? Šta hoćeš ti? Evo, šta, dođi ovo, man. Evo. Drži, ajde. Odnesi ti se. Da počeo priča, jeste priča? Kako ne, ali psuje, psuje. Kako ovo, brate? Opasan bić. Opasan, legenda. Sad će opet da dođe. A šta će, brate, za njih živimo, brate. Bez njih, bez njih. Ali vi smo odrgo. Mala je, brate. Da imam još pet puta u liku kuću, džabe, bez dece ništa. Džabe se, džabe. Gledaj ga, legenda, gledaj ga. To, brate. A čije ovo, Ljaljev, čije ovo? Ljaljev. Ovo tvoj Ljaljev? Tako. Koliko imam, dve godine? Četiri. Četiri uvoliko mali. Pa sam ja veliki, besine. Pa nisam. Pa dobro, ej, priča je, priča. Priča, bre, sve. A, kako se zove? Zahid. Zahid. Da, pa zovemo ga Zaki. Zaki? Pa dobro, lakše je Zaki. Ajde, guraj, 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 guraj. Čekaj, buči, buči. A? Ovo deca nam skidaju na lepicu sa Što? Tome. Da kažeš nešto? Da, da. Ajde, doći, ajde. Šta je bilo, čovjeko, šta je problem, da te čujem? Skidaju nam na lepicu. Koja je na lepicu skidaju? Pa sa kombija. Ova deca. Što diraju, brate? Ne znam, evo šta će onda ga premesti. Bez. Brate, ova deca su nemirna mnogo, brate, ne znam šta je to. Brate. Ajde vidimo šta će Bući Bući nešto da nam kaže, ne znam šta hoće. Brate. Ajde, ajde. Vidimo. Možda ima neki problem s njim, a? Ne znam, verovatno. Hmm? Kako si? Ne znamo šta nas čeka, ali nećemo. Ajde Bući Bući ajde. Da čujemo šta znamo ti nama hoćeš da kažeš. Ajde, idemo Bući. Gdje si, bre, Himale? Da vidimo. Čekala metla. Da, moj de. Šta je Bući Bući? Sinos, devedi on pare. Da ti toka. Čekaj, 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 polako. Ugasi muziku samo. Muziku samo smanji. Gasi bre. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da ti je neko donao pare od TikToka? Da, evo. Kupi sam se, da luku, mleko. Kupi sam ovo, kupi sam ovo isu, pa luku, plazma. Kupi sam ovo. A ti ostalo para nešto? A za kompate? Da, da, da porušio sam se, deca, Josi... Ko si dobila para, ko nije taj? Što ja ne znam ja, ti, to ni znam, a ja ne znam, ne da para. Ja sam... Pa dobro, juče on je preko drugara mu je skinuo i dao je Toniju pare. Ja sam mislio iskreno da budem, evo, neću da sada nešto da lažem, da Toni neće da kupi ništa. Ne, dule, vidi, kupi sam... Da jede, kupi mi ovo, Isu. Da, da se farbaš, opa, sine, a? A, bit ćeš lepo. A, Bući, Bući. Pa dobro, neka da se malo središ. Narušimo, jedan, crni. O, i šporet isto. Da, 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 da. Da tri, da tri, a ne dana, stige, a ne mije. Daj sam... A što si s ovim da radiš? A što ga baćeš? Da, da sam ili kes napolje, pare, sinos, čoveka.
Keš, a ne da sam pare. Keš, da, da ne sve. Pa super, znači dobro, znači zadovoljna si, jesi? Ima si lepo raspoložena. Vjerovatno zbog tih namirnica imate svega u kući, pampersa, sve da luk, da, za doluku i decu i tako. Da, i mene imamo sve. Kupio sam smoki, deca, kupio sam sve. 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 Super. Kad... Je ostalo nekakvi da imate? Još, 500 dinara. Pa dobro. Dobre. Kupila si sve što ti treba, to je bitno. Da. Svoje kupio sam. Prasno, ima. Bitno je to, ja sam mislio da će da me zezne tvoj muž. Ne. Ja sam urgirao to da mu se skine. I radite svako večer ako možete. Ti tok sa njim pomozite mu. A može i još i, a ne ja. Da zarađuje pare. A ne svi ljudi. E, imate internet ovdje? Bući. A to ne kaže, evo te kaže, a ne spava, a ne tu. A sam, ja sam spavao. Ja ne mogu, a ne da sedi do pola jeda, do... On bija na TikTok, Toni, to. Burhan... Radite svako već. Da imate bar za lepo. Pa da, slaće vam ljudi, verovatno, mislim. Ono, te povijem da vam šalje. Ja se radim. Mama ima više stupa. Ima, evo. Sve ima. Bući, ti si zadovoljna, je tako, jesi? Tako. Jesi zadovoljna kuću, jesi kako lepo ispalo sad ovo, mažemo lepak mrežicu, super. Super. Imaš najbolju kuću u kraju. Jesi sanjala ti to? Nekada će se desiti, će imati najbolju kuću u kraju. Ne. Nikada. Kunite, ne. Ti si mislila ovako da živiš ovoj kasabi, ovoj čergi do kraja života. Ja mislim uvek, ja ću da bude ovako. Da moj mislim. Mislila da će da uvek da bude ovako. Znam što kaže. Ali vidiš, evo sad momci završavaju, rade tu lepak i mrežicu i ja se nadam i njima, baš sam rekao malo pre Đorđu za jedno, brate, 10 dana da završimo. Uđete unutra, imamo mi neki nameštaj, daćemo vam neke krevete, nešto da možete ovaj da... Ne, pito tvoje za prvu pomoć. Kupe električni šporet, ja sam mu rekao da ne troši pare za električni šporet, pošto imamo, nego da kupi deci da se jede. Pa da, bolje to, imamo i tamo šporet, imamo sve, daćemo ti neki deo kuhinje. Kupi sam ja. Dobro je, taj vidi za tanjire i čaše i to ne vjerujem da ćemo ti, ali to možete vi sami neke sudove nešto da... Da. Dule i ove špore što su kupili, da. To nismo. Sinos, ja sam, a ne daj kes. Iznenadila se. A ne čala, i se bio tu, ljudi, ja sam, a ne daj kes. Da, a ne kupi, a ne ti toka, on, zato nijedan dinar, a ne nema. Jeste bili? Dobro, super, odlično. Ja sam, baš ne kažem, ja sam mislio da oni će kupiti ništa, iskreno. Jasne, baš sam, kad sam video, rekao, svaka čas. Sumnio sam. Ne, dobro. Ništa, bući, ovaj, uživaj, odmaraj. Mi nas dobro raspoloži, idemo mi da radimo, završamo posao. Mora da budemo tamo da bi majstori radili. Pa dobro, mali. Da, Luka? Ne čuje. Jesi odaziva na ime? Ne, slabo. Kako ovako zoveš, jesi odaziva? Luka. A Luka. Dobro, ajde. Gasi muziku ti, bre, Hasan. Hasan, gasi muziku, bre, Hasan, alo. Da ću. Čuješ ti, bre? Ja bašam. Kaj, gledaj ga. Nisam uzao komentu. Šta je bilo, bre, uki, bre? Nisam uzao komentu. Kako je to ispalo? Super, to kaže uki. Sprdjeva Kenjara, brate, zdiba, oči me peku, smrad. Super, bre. Krenuli se drade drugu stranu, mislim, iza kuće. No, besim će, bre, ide li posao, bre, brate moj? Mora, brate. Mora. Idemo. Dobro ga cepate, sine, i vaškim isto daje gas, a vaškim. Su morio, brate moj? Nisi, ja? A ko meša lepake, dalje vas ljadi služi, tako? To, dobro je. Znači ti dole besim gore, a sine? Dobro su topili, brate. Ma super ovo, sine, još malo gotovo, nema šta. Sad mreža i... Tako je, sine, idim sad ove jajere tamo nešto. Fuguju WC, brate moj, 2 sata. Pa dobro, polako, ima vreme i sutra šta. Pa da. Dobro, sutra me ne dolazi, on ide svojim putem, ne znam gdje ide na odmor. Gdje ide? Pa negdje, na vikend ide, dečko, da blej.
Subota nedelja? Pa da. Pa ti? Sad radimo mi. Pa ništa, lepo, kad mi već završimo sve i šta. Možemo da ozidamo, brate, ko će ti isto ovaj, za vrata ovo. A znaš napred. Šta, gledaj, dobro, ajde, ja ću, gledaj sad da se dozvolim. Radimo ovo lepak do kraja. E, postavimo vrata unutra. Završimo sve i uzidamo odjak. Ne bi ja postavljao vrata, sine. Možemo da uradimo kompletnu, brate, kuću o lepatki mrežicu i da ozidaš za vrata, da mogu da lepo neka Meli postavlja vrata. A može ako hoće oziraš odžak. A gdje da kupimo to? Ima elementi koje se će kupiti. Pa mora probijaš ploču, brate, u gipsanu. Probijem sad, radim, brate. Cijelo kuće završili, a odžak? A znam, znam. Znaš što je problem, neće? Pravo 16 rupe po zidu. Kad nema odžak, će bušu ovdje, bušu u drugu sobu, bušu u kupatilo, bušu tamo, bit će kako, ali tako, brate. Ovako, brate, stavimo gdje je kuhinja, tamo bušim rupu, odžak zidam. Ćao. Dobro, ajde, ako ti kažeš tako, bit će. Ali sutra ćemo da završimo fasadu i možemo da ozidamo to za vrata. I to je dosta. Ponijak možemo da radimo odžak, a on ima da gledaju, da polako završava to. Razumeš? Polako. A kad ću ja da odmorim jedno 2-3 dana? Sine, kad završimo ovaj posao, odmorit ćemo 5-6 dana, idemo negdje mi da se odmorimo kolektivno. Možeš s nama, ako budeš mogo, ako ne, na posao treća smjena. Pa šta ti radim, uđu si na bolovanje. Dobar dan, upravnike, poslovođa, šefe, načelnike. Načelnike. Da budemo jedno, tri smjene, slobodan, možeš. Znaš kako me volo, brat? Uzmiš bolovanje, sine. Neplaćeno. Ne, ne. Vidio. To je deca, brate. Alo ti, patuljak, šta reći to? Emine. Kopi? Hoćeš tatu da zvekneš u Tinteru, sine, a? Ovako mi je prošlo, brate. I ti si trčao i udari se da ne bi udario. A da udaro auto, pa. Da, da. Nemoj, sine. Da, da, da. Kako ide mi, ljeti? Je gotovo to, sine? Sam ja tu gađu govno? Nisi, nego na lepak. Au, brate, moj. Užas. Ovo je. Ej, imaš posto ovdje, Milivoje, sine moj. Upadaj sa pranjem. A? Upadaj sa pranjem. Ajde. Samo tuš. Okej, okej. Najbo si, brate moj. Ma te nisi, sine. Žoki, šefuješ, živiš ko Bog, brate. Da li si nekad zamišljao pre 5-6 godina, kad si bio fizički radnik, kad su te bacali sa zgrade, gadilišta, matetirali te ovi tošljaci, išao si im po pivo, krio se, radio za neke male pare. Da li si nekad razmišljao da ćeš ti biti šef? Da li radio sam, hoću da kažem da sam i bio šef gradišta. Tamo, gdje si bio? Da. Pa ne znam, ja nisam tako čuo, ali dobro. Za vodu jesam. Jesi, ja. Da li, jedan deo iza struje sam bio, bilo je dve ekipe su radili, ja sam vode sve poslove. Što ti kažeš, nije baš neka kinta bila, ali je bilo rastavno. Ali bilo i batina isto. E, bilo, bilo je. To su nekada meštaljka bila. Na meštaljka, dobro, pa mi se sviđa. Ovo je bez, ovo je... Ne, svašta. Met mi se natrtio, sine, ovdje gledaj, sve vam u ljubica, bato. To je muški dekolte, to svaki majstor treba da ima, ko nema, taj nije majstor. Nije majstor, sine, dobro. Pa tako je snimljen i tvoj brat. A i pozdrav za moje fanove. Dobro. Znači, Žoki, uživaš u ulozi šefa, napredovao si dosta u karijeri, u tvojoj karijeri, napredovao si dosta, je tako? Ne želiš se? Ne želim se, stvarno da ću s njim i duet sa Filipom. Đukićem, tvojim prarođakom, to ti je prarođak, je tako? Neki rođak, a sad ne znam koji, vidjet ćemo, polako. Ali grmeće duet. Ali možda budiš ti prvu pesmu sad uskoro radio solo, pa onda sa njime. Pošto imamo neki projekat, teba dođe ovaj naš producent da ti pusti, da čuješ, da se tebi to sviđa, da ti to razumeš, razmotriš. Tako je, tako. Ništa ovaj, hvala ti naš. Vidimo fasadu, si gledati? Gledao sam, sve sam je obavio. Samo ti puši cigare, uživo, ljubite, brat, ajde. Jedu brzo. A, besi me, pušiš cigaru, a govoriš stalno ja radim, a? Šta sam te uvatio? Uvačen si na delu. Sam uvatio, ljalji? Jesi. Pa sad ću mene da uvati isto, tako? Sanj, sanj. A ti što se vrtiš, ne tamo, ne ovamo. Pa moj je to posao, sine, da nadgledam. Koliko imaš ti sutiš tamo? Pa imeno 15 minuta. 15 minuta. Ja za 15 minuta sam završio ovo i prebacio skelo tato u ukor i penio sam cigaru i zapalio cigaru.
opet govori u, množ, u jednini. Treba u množini, on i vaš tim. On treba kaže, mi smo uradili. Ostavi tu neki, to mi. Pa nisi sam radio. Pa da ti novata struje u kabel. Neće, ne bolj. Ja sam električan. Joj, kakav je jaja. Ne da ti napravim lepo. Trpate, trpate, žokar, jako besim. Mora da ga vataš, stalno se. I stalno sve sam ja, sve sam ja. On pa on. Gdje ovo raspravo? Pa li ima ovdje množina? Evo, čovjek radi, brate. Gdje je Uka? Svi mu pomožu. E, stavio lajsno ovdje, jesi? Najbolje još kadu da ti donesu, skupaš ovdje. Jacuzzi. Sve tražiš... Aj, Uka, to... Uka se cima, brat moj, Uka, debeli. Pa to kažem. Eee... A on samo sve on, sve on, znaš. Sve on uradio. Pa da. A voli on to, on njega to loži, Žaki. Loži ga. A mene to isto ko što tebe loži, Cusla njega loži ovo da je on, da je on domaćin, da je veliki radnik, da je on, razumeš? Radili smo. Sposoban da je, to je njegov gas. Ja i on smo radili, ti nisam radili. I vadi ruke čepa kad pričaš sa mnom. Nerviram se, brate. Pa drkam ga. Tako, znači, nerviram se, ruku čepa nešto kažem. Pa tražim upaljač mentol. Da, padaju pantalone. Upaljač, upaljač traži. Nemoj, kupit ti veli. Besime, kad će biti gotova strana, sine, vremi se. Koliko? 10 minuta. Upaljač u škopericu, ljubite, brate. Ajde. Žohi, to je to za danas. Znači, oni privode Kajove posao. Kopi, je tamo pred kaju su, jesu? Jesu, još mali. Sad ću ih obići da ništa rade. Ovaj, Žoharu, tvoj utisci? Iz daleka jednom učinak, sličan fasada, odličan. Pa i ovo je kupatilo, fugovanje, odlično. Paletna urađena, prezadovoljna sam radovima današnjim. To ne može brže, to ne može brže, to da znaš. Ali želeo bih da se zahvalim svim pratnicima, svim gledaocima. Pogotovo ljudima koji se preplaćaju na naš kanal. Hvala im puno, neka ostanu s nama. Pozdravio bih našeg sponzora, sada i spodnjih radova. Njihov je lepo. Tako je, jeste, jeste. Nevena, Kolor, Leskovac. Ljudi, kupujte taj materijal. Imate na sajtu, vidite njihov broj. Dobar je materijal. I vidjet ćete sami. Hvala vam puno i volio bih da imamo još sponzora i da nas pratite što više. Hvala vam.